Nekoliko hiljada Nišlija svojim telima formiralo je krst i upalilo sveće na raskrsnici bulevara Nemanjića i Sremske ulice. Ova akcija koja nosi naziv I ja sam deo krsta uvodi u veliku liturgiju pravoslavne crkve koja se održava u nedelju 6. oktobra od 9 časova u parku ispred hrama cara Konstantina i carice Jelene. Meni je čast i zadovoljstvo stvarno što sam deo svega ovoga. Jer stvarno mislim da je ovo jedna divna manifestacija kojom naša zemlja može se prezentuje u svetu, da se država treba okupiti na ovakav način da u narednom periodu koristimo kako cara Konstantina, tako i ovaj grad Niš kao izvorište, možemo slobodno reći, s jedne strane hrišćanstva, i želim da poručim svim ljudima da se u narednom periodu okupljuju na ovakvim manifestacijama, jer s tom slikom izađemo najbolje na lice svetu. Veličanstveno. Kad je mogao Niš da ima ovakvog čoveka koji je priznao našu veru, i svaka mu čas, i treba da se cela zemaljska kugla to čuje i vidi. Nemam reći, ja sam sva uzbuđena od radosti. Manifestacijom I ja sam deo krsta prenosimo poruku ljubavi, mire i tolerancije, rekao je predsednik gradske opštine Medijana Nebojša Krstić. Mogu vam reći da sam izuzetno zadovoljan. Najbitnije od svega da je sve bilo po planu i da se ništa nije desilo nepredviđeno, da su svi naši sugrađani bezbedno bili deo krsta i bezbedno otišli svojim kućama. Apsolutno smo zadovoljni koliko je ljudi došlo, zaista su se naši sugrađani odazvali i na najbolji način su poslali poruku ljubavi, mira, tolerancije i vere iz ovog carskog grada. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić rekao je da je poruka živog krsta da kada želimo uvek možemo da budemo tim. Evo, napravili smo ovaj živi krst i to je neki naš niški doprinos ovome što se dešavalo i ove godine i ovog dana i ove nedelje. Pogledajte koliko je dobar odziv bio, pogledajte koliko su ljudi motivisani da se pojave i eto nekim svojim malim gestom da budu deo jednog velikog tima. Akciju Ja sam deo krsta organizovala je gradska opština Medijana uz blagoslove eparhije Niške i u saradnji sa Ministarstvom odbrane.